U 32. epizodi Vesti malih igrača ćete gledati. Odlično. Posle svečane dodele nagrade najboljim teniserima Vojvodine u 2018. godini, predsednik TSV Milan Jerenkić je dao kratak intervju za male igrače. Mihajlo Savić je pregled nedelje domaći turnir. Poslušajte koje dve stvari je malim igračima u 2019. godini poželjala mentalni trener tenisera Ljubica Jovanović. Razgovor sa najboljim teniserima Vojvodine u 2018. godini, Dušanom Obradovićem, Anđelom Jocović, Ninom Zdravković, Oliverom Saboracom, Leom Rupnjak, Zoranom Ludoškim, Lukom Ilićem i Aleksom Mirkovićem. Tijana Sretenović, pregled nedelje međunarodni turnir. Kondicionog trenera Beogradskog premium tenisa Aleksandru Petrović smo upitali kako se odvijaju kondicioni treninzi u ovom klubu tokom zime. Mi smo zadovoljni jer smo ove godine prvi put, da kažem, imamo više upisanih polaznika, imamo više dece gledano na nivou Vojvodine nego prethodne tri godine. Što je, znači, odličan trend. To je odličan trend u Ondosu, s obzirom da čak ni u Beogradu, ni u ostalim krajevima Srbije taj trend nije pozitivan. Kad je nula, to je dobro. Jest, znači kod nas je pozitivan, što nam, da kažem, daje ovaj neku nadu da će i naredne godine i dalje se taj trend nastaviti. To je ovako jedna ključna stvar koja prethodne tri godine nas je mnogo opterećivala. Drugo, naši igrači i igračice su zaista jako dobri i čine, da kažem, u po kategorijama okosnicu reprezentacije Srbije. Tu bi recimo Malu Šuvardenko istakao. Zaista imamo jako puno volontera, predsednika klubova, potpredsednika, članova upravnih odbora, trenera koji da kažem volonterski ili za skromna sredstva rade po klubovima. A što se tiče Teniskog saveza Vojvodine, mi smo ranije godina kad smo imali mogućnost da dobijemo novčana sredstva od pokrajine pa da mi usmeravamo u razvoj klubova, onda smo finansirali mnoge klubove u Vojvodini. Mi očekujemo da država, budžeti, svi budžeti, republički, pokrajinski, gradski, opštinski, da izdvoje više sredstava, kako pre svega za svoje klubove koji se nalaze na njihovoj teritoriji, jer njima je to najpotrebnije. Ono što tim klubovima u Vojvodini nedostaje, to je još uvek zimske hale, znači još uvek zimski trening, jer nemamo dovoljno mesta gde bi deca mogla da treniraju, pa moraju da putuju i 20, i 30, i 40 kilometara. I vreme i kontinuitet. Tako je, tako je, onda se gubi jako puno. Mihajlo Savić je pobednik OP Šapca prve kategorije do 16 godina u TK Stari Grad. Petar Bašić Palković je osvojio drugo mesto, a treći su Stefan Skobelev i Bogdan Muškatirović. Srećna nova godina svim malim igračima, njihovim porodicama i celom timu. Šta vam u novoj 2019. godini želim? Želim vam obilje zdravlja, mnogo sreće, divnih odnosa i mnogo, beskonačno mnogo srećnih i radosnih trenutaka. Pored ovoga, želim vam još dve stvari, a to su mnogo uspeha. Prva stvar je da imate da doživite u 2019. godini mnogo uspeha, ali budite svesni i spremni na to da biste napunili jednu čašu uspeha. Potrebno je da napunite bokal, čak i bure, veliku bure, neuspeha. Znači, spremite se na mnogo neuspeha da biste doživjeli takođe dosta veliki broj uspeha. Budite svesni toga i vi roditelji, i treneri, i ceo tim malih igrača i igračica. Budite svesni na to da je neuspeh sastavni deo svakog uspeha i da je svaki put uspeha popločan sa mnogo, mnogo neuspeha. Druga stvar koju vam želim u 2019. godini jeste da samo jednom više ustanete nego što padnete.
normalno je da su padovi su sastavni deo života, kao i sastavni deo svakog uspeha. Oni mogu biti emotivni, psihički, fizički, ali tako, povrede, porazi, neuspeli pokušaj. Ali vam želim da posle svakog doživljenog pada ustanete, otresete prašinu sa sebe, se kaže, otklonite, sklonite sve te negativne emocije propraćene tim padom i da ustanete mnogo jači i spremniji za nove izazove. Znači, samo vam želim da jednom više u toku ove godine ustanete nego što padnete. Po ove godine sam prilike najzadovoljniji od kad treniram tenis. Najbolji turnir koji sam to je bio seniorski turnir na Zlatibor, koji je bio wild card turnir za Futures. A ti si 2001. Aha. Da. To sam osvojio i onda sam dobio wild kartu za Futures na Zlatibor. I tad sam prvi put igrao glavni Futures. Svaka čast, da. Hvala ti. Anđela, i za tebe isto pitanje. Pa, za mene isto ova godina bila najbolja do sada. Osvojila sam jedan ITF četvrte kategorije, igrala polufinale ITF-a druge kategorije. Osvojila sam taj seniorski turnir u Novom Sadu, bila je baš jaka konkurencija i igrala sam par futuresa, prošla kvalifikacije, tako da sam svemu zadovoljna. Boga mi, svašta je bilo. Nina, također i za tebe. Ja sam igrala ovde seniorske turnire, nisam osvojila, nego igrala sam finale na dva turnira i bilo je okej. Okay. Sada se pripremam za college, sledeće godine idem u Ameriku. I a ove godine još neke turnire ćeš igrati? Za sada ne. Dobro. Olivere, kako si ti zadovoljan? Pa ja sam učestvovao na puno ETA turnira, stigao sam uglavnom do četvrt finala, nije bilo boljih rezultata ove godine. Bilo već bolje godina, mislim, ono. Moglo i malo bolje. Uvijek možda. Ove godine nisam baš igrala nešto turnire, više bio pripremni deo, ali od sledeće se nadam da ću biti malo aktivnija. A šta su bili najbolji rezultati? Pa, osvojila sam Masters Vojvodine do 14 godina i... Na državnom si bila polufinalista? Polufinala do 16 godina, do 16. Do 16. I to je veliki uspeh. Da. Hvala ti, Zorane. Pa, najbolji uspesi su mi bili na domaćoj sceni. Igrao sam dve prve kategorije do 14 godina. Obe sam osvojio, jednu u Novom Sadu, a jednu u Subotici. Onda... Pod međunarodnim turnirima najbolji uspjeh mi je bio u Švajcarskoj, Oberhofen, tu sam igrao finale i polufinale Bazela. Pa zadovoljan sam, igrao sam dve ETA četiri finale u Prokuplju i u Čačku, igrao sam dva polufinala dubla, isto ETA, osvojio sam Partizan prvu kategoriju i ovaj Božićni sam igrao polufinale i Kup Srbije polufinale. Hvala ti. Aleksa, vi ste inače obojica sam borci, je li tako? Za somborski tenis svaka čast. Aleksa, za tebe isto pitanje. Pa, najbolji rezultati su mi bili prošle godine što sam osvojio prvenstvo Vojvodine. Ove godine prvenstvo Vojvodine Kup Narod državno, pa sam osvojio u Paliću i na Elitu jedan. Tijana Sretenović je osvojila titulu na ETA U14 turniru prve kategorije RVB Christmas Cup 2019 u Moskvi, jednom od najjačih evropskih turnira. Branko Đurić je igrao u polufinalu, a Lola Radivojević u četvrtfinalu singla. Evo nas ovde u fitness sali. Napokon dogovorili smo sve sa ljudima koji ovde rade. Uslovi su prilično dobri, jako sam zadovoljna, možemo da odradimo kompletno sve i one delove sa tegovima koji rade taj plan i one delove koje se rade u kretni, nešto s obzirom da nam vremenske uslovi ne dozvoljavaju da to radimo u napolju, da. Možemo da prebacimo ovde. Oni su već veliki za tegove. Tako je. Tako da može sve da se odradi. Ali ima i mesta, koliko sam video, i za te neke pokrete, skokove i to. Ima za sve, možemo pliometriju da odradimo razne skokove, trčanja, sve. Tako da jako sam zadovoljna. U ovih posljednjih mjesec, dva smo posvetili baš fizičkoj pripremi. Neki su uspeli to da ispune u potpunosti sve moje planove, neki su malo kuburili sa bolestima, povredicama, nekim, tako je, da. Period, neki virusi. Jeste.
Ja sam u principu zadovoljna, jako su dobro to odradili i što su pokazali evo ovi turniri, poslednja dva što, na kojima su bili. I dugačke mečeve, koliko sam vidio da uspevali su da izvuku. Jeste, jako dugo mogu da izdrže, tako da kad uđu u treći set ja se uopšte ne brinem za njih, samo brinem se malo za glavu. Aha, da, znači, hoće psihički, ali fizički sam 100% sigurna da oni to mogu da izvuku.